Neko ovde želi da razumni razumlje u stvarima pokuša da odloži sednicu, a ne zna ni on koje argumente da kaže. Ja vas pitam što možete bespotrebno nego. O čemu pričate? O zapisniku, o zakonu, o statutu, sve ispravno. Ako mislite da nije ispravno, pokušajte to što ste rekli, ne znam kojim sredstvima, nemojte da zloupotrebljavate ovu govornicu i trošite energiju ljudi. Skupština opštine jasno radi. Na vrhu hijerarhije zakon o lokalnoj samoupravi, posle toga statut, poslovnik razrađuje pravila rada na sednici. Poslovnik će biti usvojen na jednoj narednih sednica, kao i zapisnik. Kažete mi u kom članu, u kom zakonu piše da je usvajanje zapisnika uslov za održavanje sednice. Nigde ne piše. I nemojte da se pozivate na neke argumente da i vi dovoljno ne shvatate šta hoćete da kažete. Evo ja se trudim pola sata da vas razumem, ne znam šta hoćete. Osim iz sveg vaših izlaganja da zaključim da vam se ne sviđa što ćemo izabrati gradonačelnika i gradsko veće. Imate pravo da vam se ne sviđa, diskutujte o tome, glasajte protiv ili kažite jasno argumente šta ne valja. Na kraju krajeva pozivam sekretara i predsednika Skupštine da se glasanjem izjasnimo od toga da li je prekršen poslovnik ili nije. Skupština se izjašnjava o tome da li je prekršen poslovnik ili nije, da prekinemo ovu agoniju i da krenemo da njegove. Hvala.